Deste preludi, enos parou, mate costici, donas, igramo, Minecraft, pe, igramo, mini igru, ili šta je već, imenom SG, to su Survival Games. Znači, ako se pitate zašto me nije bilo dva, koliko već meseca, pa roditelji su mi oduzeli telefon i tako to. I ali sada ćemo da zaigramo, ako vam se čini možda sigurno, da se malo glasnije, kupio sam slušalice, baš dobro. Znači idemo da uđemo ovdje u join, ajmo. Ajde, isključit ću ovaj chat, nerviramo. Tako. Možda neće mi se očito, evo ga. Aj, znam ovu mapu, joj. Gdje je beš ona double tier dvijeca, kako već. Ovdje, neke mape su ovdje kao i na MCSG. Znači, ako se pitate kakav mi skin ovako, nešto. Ne znam da li se vam sviđa, ako vam se sviđa, napišite u komentarima ako vam se ne sviđa. Recite mi da ga izmenim. Znači, idemo. Mrš, neću stopiti. Idemo, grl. Za koliko krećemo, lo. Ja ću pauzirati video, pa kad krenemo, vidimo se. I evo, krećemo za 3, 2, 1. Ne, ovam. Ja mislim da je ovdje. Ne igram ja toliko Hunger Games, sad sam odlučio da snijem. Ovo je neki bug, ili šta? Ja mislim da je ovdje. Idemo. Evo ti kore, ja mislim da ima ne. Mislim te prehladnjen sam. Znači krećemo. Eno gore ima tamo čest gore. A prvo idemo ovamo. E da, ovdje. To pogodio sam. Sad idem prvo po taj double chest. Idemo. Verovatno vi svi znate ovo, gdje je to, i evo ga, haha. A kako? O, kameni mač. Sword. Uzmem malo hrane. O, dobro, čest. Da vidim se obučeno. Znači, idemo ovamo. Ovdje se vidio isto jedan čest. O, ne. Kako ne znam. Evo ga. Bum. Yes. Ovo ću, imamo tri iron ingota. Imamo tortu. Ćemo, obući ću se ovo. Ovo ću vratiti na čast. Tako. Nadam se da me vi čujete. Jedno tamo na helikopteru ima jedan čast. Ne znam da li možemo doći do njega. Probat ćemo. Ajde, nisam valjda toliki noob. What? Izgleda sam noob. Ajmo, pa popni se bre, evo ga. Ah. A kako se gore, kako gore se popni? Pa dobro, ovdje ima čest. Koji se, znači, joj, da li imamo te veći? Da li ćemo da, uzet ću malo hrane ovdje. I to je to, imamo kamen i mač, možemo napadamo. Idemo. E, ovaj čest ovdje nisam pokupio. Čak stavimo ovu tortu. Dajmo, to je jedan, zato što nisam gladan. Dajmo. Evo, još jedna torta. Imam se da tamo jednom čestu još jednu. Dajmo. I neko posluš. Odigrat ćemo jednu partiju. Ot, glitch. Dajmo. Ne. A tako. Jedan. A dobro. Znate valjda svi tu foru. E sad, ovdje negdje je bio gore čest. Znači kako da se popnemo do njega. Da pokušamo.
Bug, bug, bug. Jest tak. Dobra, bo mogę sobie tutaj częściej modele tracić. Mam szczęście, koliko nas już ostało, to sobie walę za 5 minut deathmatch. Madonna, na co zgadzam? Nie. Może nie. Idziemy dalej. Już 5 minut i 30, 40 sekund snimamo. A znam da ovde tunel gde ima često, ali ne znam tačno gde. Idemo. What the shit? Ovo je svi nešto ne pusti. Tako. Hrana. Moram ovde nešto ne... Nisam gledam. E, jel on tamo lik? Jutro mi se činilo. Idemo gore. Sve mislite da se odpadne. To je bilo najveći fuck. Idemo, ajmo još gore. Izdrži, izdrži, izdrži. Nadam se da gore ima čest. I naravno da nisam pogodio. Ne vjerujem ovo. To je kraj ove epizode, ali nije. Odigrat ćemo še jednu epizodu s ovoga kraja, ne na tu stranu. Aha, ja totalno promašio se. Idem ovako na moj redstone, ali nije me odbacio. Prošlo da bar da padnem. Idemo još koliko ima do starta. Ne znam, ali ja ću da pauzim video, pa se vidimo. Ljudi, u stvari nećemo ovaj još jednu rundu, pošto moram da gasim, mislim telefon. Malo imam postom, dobro, meni se prvo troši baterija. I ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode, nadam se da sam se svidjela. Ako jeste, mada mi nije prazna baterija, lajte, ne mogu s njim. Ako ste uživali, postavite like, share i subscribe. I vidimo se, vidimo se.